Yeah, bra. Yeah, yeah, yeah. Moj ne tamo ako ne znaš da se postaviš, nemoj tamo ni na kog da se osloniš. Tamo svako želi da vidite dole, sjebaćete oni za koje si spreman da odeš. Tamo beton puca ti pod nogama, niko nema obraza, mnogi su na teškim drogama. To je čist promašaj, ja koračam i gledam ljude, niko ne čuva svoje, svako bi tuđe da uzme. I često čućeš kucem, tamo nedužni umiru, a ja još uvek tu sam i nikom nisam ostao dužan. U mnogima budi se mržnja, ali tako je kako je. Tamo loše su navike, moraš odmah da se navikneš. Nemoj tamo, tamo srca tope se poput plastike i nema razlike, kasnije ili ranije shvatit ćeš da mnogi glume prijateljstvo i da kratete. Ja neću da vam verujem, to morate da shvatite, to morate da shvatite.